nisu brojni, ali je ovo ispred nas možda i najveći saobraćajni problem koji Novi Beograd trenutno ima. Jer kada se posle Gandijeve ulice šest bulevarskih saobraćajnih traka suzi u dve, i to na starom i propalom putu, pa onda ponovo raširi u potpuno novih šest, dobije se i tekako konfuznih i nebezbednih 800 metara centralnog dela Vojvođanske ulice. A to je baš velika gužva, tako da uopšte ne može ni da se prolazi. Mislim, saobraćaj je užasan. Jer si izbegala to mesto? Pa ja ga izbegavam. Pogotovo nekad ljudi pretiču i tako dalje zbog škole. Ovde deca prolaze, vozači uopšte ne vode računa. Malo ima policije na ovom mestu. Meni su jedno kola krenula malo u desnotu, tako da jeste problem. Trebalo bi da se proširi kao u ovom delu ranije ovde što su uradili. Nismo čuli da treba da se naprave ovde dve trake. Malo je suženje, znači sad je ta gužva, taj deo, ajde kažemo, puta, smeta. Prošlo je punih 5 godina od završetka prve velike obnove u Vojvođanskoj ulici. Toliko traje čekanje da ona u čitavoj svojoj dužini postane bulevar. Tu smo imali stravične probleme sa ljudima koji su jednostavno koristili sve zakonske mogućnosti da opstruišu početak izgradnje. Dugotrajno je trajala, da kažem, borba da se reši problem ekspropriacije. Uspeli smo to da rešimo prošle godine. Ovaj deo Vojvođanske ulice seče mnogo poprečnih saobraćajnica koje se pružaju kroz Novi Beograd. Njime prolazi čak 5 autobuskih linija, a leva strana stalno se stambeno širi i zato je, recimo, ovakav izgled jednostavno nužan. Kako saznajemo, završeni su svi projekti, a zainteresovani izvođači radova dostavili su svoje ponude još početkom avgusta meseca. Dakle, ne postoji više ni jedna prepreka da počne pretvaranje ovog zemljišta u 3 saobraćajne trake za vožnju ka Tošinom bunaru. Radit će se, kažu, bez velikih saobraćajnih zatvaranja, jer prvo će se put graditi tamo gde ga trenutno nema. Potom će se svi automobili preseliti na tu stranu da bi se obnovile i trake po kojima se sada vozi. Mi očekujemo da ćemo već do sredine septembra, poštujući sve zakonske postupke, dobili te izvođača koji će već do kraja septembra, početka oktobra, obezbediti bankarske garancije i sve ono što je neophodno kako bi radovi mogli da počnu. Ja očekujem prve pripremne radove na Vojvođanskoj ulici u onom centralnom delu već u oktobru ove godine i očekujem da će najkasnije početkom sledećeg leta ta saobraćajnica poprimiti konačni oblik. Taj projekat širenja centralnog dela Vojvođanske ulice neće obuhvatiti deonicu kod IMT-a koja praktično pripada Tošinom bunaru, jer i tamo, kaže, u gradu postoji problem s enormnim i nekorektnim naknadama koje traže vlasnici. Nov izgled Vojvođanske i završetak petlje u Jurija Gagarina kod mosta na Adi, dve su stvari koje će, tvrde nadležni, omogućiti novobeograđanima vožnju bez gužvi.